Ana Jovanovića Zmaja, reality programima Zmajem od Šipova, Jelenom Karleušom i Draganom Jevučićevićem. Pitam ja vas sada, je li želimo Srbiju gde Informer, Happy, Alo i ostali stavljaju metu na čelu svakome ko misli drugačije i svakome ko se ne slaže sa njima, jer očigledno to rade konstantno. Ljudi, to mora da prestane u jednom trenutku, ovo više ne može ovako. Sada je moje pitanje za medije. Umjesto da prenose koliko nas je ovdje, koliko je ovo moćna masa ljudi, spremna da izrazi svoje nezadovoljstvo, zbog čega nas ne emituju? Pa ja znam odgovor, zato što nas se plaše, zato što znaju da smo mi pretnja ovom vladajućem režimu. Ljudi, plaše nas se. Jesmo li mi izdajnici ako želimo Srbiju gde ne postoji kultura nasilja, nego gde se zapravo neguje kultura dijaloga, kao u ostalim civilizovanim državama u svijetu?